Zdravo svima, danas radimo Cross Battle, like, share, subscribe, idemo. Igramo Pakistane Makaze, ko pobedi, ko bude prvo mjesto, to igra prvi i drugi put ko pobedi, to igra drugi. Razumeli ste se ovo? Ajde. Makaze, da bilo jedan. Makaze? Ima za bazum. Jebem te, Ace, Ne, kako? ali može to, daj. Kako? Za bazum. Šalim. Već si jedno Makaze. Male sveti, daj. Makaze. Evo ti. To su bile Makaze. Tri pokuša. Ja ne vjerujem. Jesi morao? Ne mogu dobiti po tamo. Gdje sam driblingove? Pa ne mogu je probati. Drugi put. Drugi krug. Dobre. Nije. Kako ne možeš da pogodiš? Aca kaže. Pogleda. Kako ne mogu pogledati? That's gun. This one for you. Wow! Koji sam bog, brate? Babu! Ne! Ajde, plop! Zabavite, imamo prava delegacija kada na vetu. Šatko pobeđuje sa 2-0. Da ne kažem da si bio blizu. Mama Dun. Nada, pazi. Pazi kameru! Ja niko ne mogu ni ovako da pomoći. Mogu vam samo reći da ovo nije za nas. Ovo nije za nas. Leptiri skakavci, lobotomija je praksa. Šta s loptom? Ostali. Ostali su ostali. Zašto sam išao već 50 puta? Pa znam. Ja te preskočim.
Ovdje snijemo kineske filmove nego... Ajde, evo sad ja prvo. Ja! Mogu vam reći da ovo nije isto. To sam teo! Sad će me glavu. Sad će me glavu. Prebacio loptu. Prebacio loptu. To znači sam ja pobedio. Ne, prebacio loptu. Da ja pokažem da je glavonje. Ne tražimo sad. Mogu vam samo reći da ovo nije isto. Pred! Ja nešto. Ovo, da sam pogodio, pogodio mi nešto. Kaže. Ajde! Ajde sad! Ipak mislim da on to ne može. Sita se vratila. Ne ide u kući. Počeli smo sa 7, pa smo prešli na 5, sad idemo samo na 3 pogođena, zato što... Ima na 5. A, sve možda nije. Ko prvi pogodi, taj pobedio. Aca i ja. Nije odustao, ga smorimo. Sve nam je maši tebra i sad pogodi. Reto, bacio. Kraj! Dao si go! A ti to nema? Ja me više ti da je pogodio. Ajde snimamo da pokažemo ljudima našu publiku, samo molim vas. Pogledajte našu fanove, našu publiku. Pogledajte. Ćao, mašti. Maši, ajde.
Jesi se stigli. To su naši verni fanovi. Je tako? Ja za 3. To je to. BAM! Dođite u komentarima ko je pobedio. Još samo naš. Kraj.